Ja se najviše zahvaljujem Vladanu Vasiću i gospodinu Popoviću koji poznam i Zoranu svima. Da nisu, ja garantujem da bi mi potrčali za vodu. I lična higijena, evo. A za vodu mogu da pričam 9 godina. Evo, svaki dan idem gore do bazena i gospodin zna i svaka čast. Na prirodsku opštinu ja se mogu zahvaliti i svim društvenim organizacijama u Srbiji. Evo, mogu da pričam 9 godina, ali sve to kratko i jasno. Znači, najviše se zahvaljujem vodovodu i ovo što je stiglo ovamo, da nije evo deca. Ima puno deca, sad kad raspust, sad ću dođu iz Beograda, iz Požega, pa da ne nabrajam iz cele opštine. I da mi nemamo vodu kupatelo. Ko nema kupatelo, ja mu nisam kriv. Ali bate da ima vodu da se okupali.